Devojčica sa šibicama. Uoči nove godine, retki prolaznici žurili su po snegu ka toplini svojih domova. Samo mala prodavačica šibica nije imala kuda da ide, pa je dalje nudila svoju robu. Šibice, šibice, ko želi šibice? Ne mogu da se vratim maćehinoj kući, reče u sebi. Još nisam prodala svu robu. Pogleda kroz jedan osvetljeni prozor i zažele da bude među decom koje su se veselila i kitila novogodišnju jelku. Prođoše deca koje su svirala u trube i doboše i pevala neku veselu pesmu. Jedno od njih, najmanje, išlo ispred svih osvetljavajući put fenjerom. Idemo kući, kući, uzviknu jedan. Već smo dovoljno pevali, baš smo se umorili. Želite li šibice, gospodine? Upita mala prodavačica čoveka koji je prošao pored nje. Ne, hvala, odgovori čovek, a osim toga, toliko je hladno da se plašim da će mi se ruke smrznuti ako ih izvadim iz džepova. A mala prodavačica šibica je išla bosa. Sneg je padao sve jače i prodavačica se sklonila u obližnju kapiju. Kad bih samo smela da upalim jednu šibicu i ogrejem ruke, tužno pomisli, samo jednu. Prije nego što su se ruke potpuno sledile, izvadila je jednu šibicu i upalila je. Oh, uzviknu, kako greje, ali nekoliko pahuljica je palo na šibicu i plamen se ugasio. Upalila je drugu šibicu i njen plamen zablista jako i osvetli prelepu novogodišnju jelku koja se pojavila pred njom. Kako je lepo, uzviknu veselo, ko li ju je ostavio ovde? Ali kad se šibica ugasila, jelka je nestala, njene svećice su se uzdigle do neba i pretvorile u zvezde. Zapalit ću i treću šibicu, pomisli. Možda ću tako moći da vidim neku od tih čarobnih stvari. A kad je zapalila treću šibicu, u krugu plamena ugleda svoju majku koja je bila na nebu. Mama, mama, uzviknu mala prodavačica. Zašto me ne povedeš sa sobom? Njena majka, osmehujući se, uze za ruku i povede nebeskim stepenicama. Stepenice su bile vrlo visoke, ali devojčica nimalo nije bila umorna, niti osjećala hladne udare vetra. Sledećeg jutra, kad je bledunjavo sunce osvetlilo ulice bele od snega, prolaznici su naišli na malu prodavačicu šibica u kapiji. Devojčica kao da je spavala, njena duša otišla je na nebo. Ispred nje nalazile su se prazne šibice. Jadna devojčica, reče neko, pokušala je da ugreje ruke šibicama. Više joj, prijatelji,